U etnoprostoru Udruženja žena Filipe Višnjić u Višnjićevu prelepi ručni radovi veštih i vrednih grčanki mirišu na štirku, a soba uređena nameštajem starim oko dva veka odiše prošlošću sela i potvrđuje prisustvo duha starog guslara po kojem ovo malo mesto, ušuškano između Bosute i šume, nosi ime. Višnjićevo je selo koje živi, u kojem se čuje dečija graja i gde stasaju uspešni sportisti. Etnokutak je mesto koje bi svaki putnik namernik trebalo prvo da poseti, jer će upravo tu, kroz rezultat složnog rada meštana, najbolje upoznati istoriju sela i saznati sve detalje o delu Filipa Višnjića. U ovoj sobi imamo nameštaj starijeg doba, da kažem tako, oko 200 godina. Nije baš 250 od kad je Filip rođen, ali nije se to moglo sačuvati baš toliko. Ipak smo uspele da po salašima i po kućama gde su ostale kuće napuštene dobijemo nameštaj iz starijeg vremena koji smo malo preuredile i evo stilizovale za jednu etno postavku kakva je ovde u Višnjićevu na ovih 180 kvadrata. Ovo je jedan deo, ovo je etno soba. Znači, to je jedna soba u kojoj je Filip živeo, radio i tako, eto. Tu su i gusle, tu je i Filipova slika i sve podseća na Filipa, jednostavno nije zaboravljen, nego živi i danas posle 250 godina. U vreme pandemije žene spomenutog udruženja šile su maske, ispunjavale svoje kreacije i krojile planove za period, kako kažu, posle korone. Bile smo aktivne, šile smo maske, no međutim sada se pripremamo za neki sljedeći period, dođemo povremeno po nekoliko nas da malo to uredimo, da malo provetrimo i tako, a živimo za vreme posle korone. Pripremamo se mi za Filipove dane i nema veze da li će se oni proslaviti ili neće, nešto mi moramo napraviti da to bude značajnije za Filipove dane. Bogata seoska biblioteka sadrži oko 3000 knjiga koje će uskoro dobiti mesto na novim policama. U normalnim okolnostima, uz podršku lokalne samouprave i turističke organizacije ŠID, ovde se organizuju brojne aktivnosti kulturnog, sportskog, istorijskog i humanitarnog karaktera. Ovom prilikom saznali smo da će etnoprostor uskoro dobiti još jedan novi kutak. Uz vrednosti koje bude sećanje na prošlost, ljubaznost domaćina i lepota ove sredine, Višnjićevo čine selom u koje se svako vraća.